Zdravo dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Drago mi je da me gledate, hvala vam na tome što me podržavate i što lajkujete moje videe. Nadam se da ste svi dobro. Ja sam ovih dana bila onako malo opet u nekom haotičnom raspoloženju, kao što ste vidjeli možda već na Instagramu. Muž mi je otišao još jednom u bolnicu na 3 dana da bi još jednu venu pročistio na srce i sve je okej, okay. On se osjeća dobro, verovatno će izaći kasnije kući. A isto tako, istog dana kad je moj muž otišao u bolnicu i moj sin je otišao u bolnicu, on je 34 godine ili 35, ne znam sad tačno ni ja, ujela ga mačka. Ali kako ga ujela mačka, jedna obična mačka, vodio je kod veterinara i da primi vakcinu i držao je i mačka ga je ujela 2 puta za ruku i to ga je stvarno ujela, tako da je imao operaciju i dobio je naravno tetanus, ali zbog infekcije morali su da mu iseku odavde do ovde i da mu isperu ranu, zato što je stvarno ujela ga duboko i da ne bi dobio neku infekciju. On je operisan i izgleda strašno, ne mogu da vam opišem kako izgleda. I još su mu stavili gips. I on je izašao juče iz bolnice, tako da vam ne mogu da vam kažem koliko sam ja u stresu. Pa ja ne mogu da zamislim da nešto tako uopšte može da se desi. Znam da moja ćerka ima one dve velike mačke, ali stvarno su umiljate. Pa kad bi videla da je mačka toliko besna, neće da se drži, šta je znam, ja bi jednostavno pustila doktore, pa nek oni drže mačku, oni znaju, nek joj daju injekciju, pa ne. Ali čim vidiš da je ona divlja i da je besna i da neće da se otima, ne bi je držala golim rukama. I tako da sam ja stvarno u stresu. Inače, moj sin stalno pravi nekih problema. Mislim, stalno mu se nešto desi. Ne mogu da vam opišem koliko on gluposti napravi zbog ničega. Ajde sad što je mačka, dobro, nije hteo. Vozi motor neki trkački tamo po šumi, po nekim brda, dolina, padne, slomi rame. Eto, to je nepotrebno. Bar ja tako mislim. Onda radi sport, radio u teretani, dizao tegove, rastezao se da bi dobio naravno mišiće koji svaki drugi dečko i slomi mu se ova kost, u stvari odvojila se grudna kost. Kod muškarca je to malo drugačije, ima ovako kao tri, kako da kažem, kao da su 3 puta sastavljene i jedna se odvojila i naravno operacija šina i šta ja znam. Eto, to su nepotrebne stvari i mene stvarno za jedan dan uhvati neki strah i sve to. Mislim da stvarno nepotrebno me štresira. Isto tako pre jedno pola godine, ajde da kažem da je pola godine, moja najstarija ćerka je operisala žuč. Isto tako iznenada u pola 12 me noću zvala: mama, dođi da čuvaš decu, ja imam bolove, sad će doći hitna pomoć. Znači, meni se noge odsekle, prvo
Noću ne vidim ništa, verujte mi, da vozim auto. Drugo, počela sam da se tresem. Treće, muž legao da spava. Ajde, probudila sam ga i zvala, rekla sam, ajde, molim te, odvedi me tamo. Na brzinu sam samo uzela tašnu i neki pulover, ne znam nija šta. I otišla sam kod moje ćerke. Samo što sam došla pred ulicu, vidim hitna pomoć ode. Ja zvonim na vrata, pošto oni stanuju sa jednom familijom zajedno. Ja zvonim na vrata i ta žena mi otvori i kaže, Anastazija je u sobi spava i sad su je odveli, kao moju Sandru su odveli u bolnicu, a ona uzela bebu od pola godine sa sobom. I tako je ona otišla u bolnicu i ja ništa ne znam šta se dešava. Dođem u stan, vidim mala spava, ništa. Upalim svetlo, sedim, ćutim, ne smem da mrnem, bojim se da je ne probudim kad me vidi ima da se dere, da vrišti. El, ona je ipak mala još, a mnogo je vezana za nju, ajde sad. I ništa, odem ja na terasu, sednem, kao skuvala neku kafu u 12 sati noću. I ono tišina, selo, znači samo se čuje onako vetrić i ni auto, ništa, znači mukla tišina. Sedim ja tako do 2 sata, 3, ja ne znam više šta ću od muke, u onoj tišini, ništa, gledam, ona mala spava. Uzela neku bananu, tamo jedva sam je pojela, nije mi se ni jelo, nego čisto, eto da mi nešto da stavim usta. Kad je bilo pola tri, zove mene, a samo moram da kažem, od moje ćerke muž nije bio tu, a on je naš čovek, znači jedan dečko koji se zove Neša. On nije bio tu i moja najmlađa ćerka. Jel šta se odigralo pre nego što sam ja došla? Moja srednja ćerka koja živi u Würzburgu, dopisivala se sa mojom mlađom ćerkom i bilo je jako loše. I moja najmlađa ćerka vidi da njoj nije dobro i da je bila nešto psihički onako, da kažem, razočarana i jadala se sestri vamo tamo i ova moja najmlađa Dijana se uplaši za nju i nazove tog Nešu od moje Sandre muža i kaže, molim te Nešo, vozi me, možeš da me odvedeš u Würzburg, a to je 2 sata i po vremena odavde. Natali nije dobro i odvedi me. I on ništa, dečko bio slobodan, valjda sledeći dan nije ni radio. I on kaže, dobro. I odvede je. I on odu njih dvoje za Würzburg. A ja nemam ništa pojma. U međuvremenu kad je on otišao, moja Sandra mene zvala i kaže, mama, mene boli ovde, ja umirem od bolova, dolazi u 11:30. Ja od. I kažem vam, sedim tamo do 2, 3 sata, stiže mi poruka. Tijana, moja najmlađa ćerka koja je otišla za Würzburg, kaže, mama Natalija je u bolnici. Ja, ljudi, srce mi stalo, šta je ovo? Ova otišla u bolnicu, odvela bebu. Ova otišla za Würzburg da pomogne sestri. Ova otišla u bolnicu. Ja se trese, znači, ljudi, izgubila sam 2 kile za to, za ti 2, 3 sata. Što je dobro, naravno. I u 4:30 ja oka nisam sklopila. Dolazi moja ćerka,
što je otišla sa hitnom pomoć i ulazi na vrata i kaže sve je ok mama, dobila sam injekciju, ostavili su me tamo malo da budem, moram sutra kod doktora, verovatno imam žuč u kamenu, kamen u žuč i morat ću da napravim termin da idem na operaciju. Sandra, jesi dobro? Šta se to desilo? Ispričaj mi. Ona kaže, mama, sinoć oko 10 sati zove Dijana, moga muža, i kaže, Natali nije dobro, ajde da je odvede u Wurzburg. I ništa, on otišao i ništa. Ja sam gledala malo TV, samo odjednom počelo da me boli stomak i neke bolove sam dobila i ja sam se uplašila i zvala sam tebe. I ništa. Kad u 5 sati dolazi i moja Dijana i Neša, znači mrtvi, umorni, došli su kući kod moje Sandre i priča meni sad Dijana šta se desilo. I ona kaže, bili smo u Wurzburg, Natali me zvala, nije bilo dobro, zbog jednog dečka se nešto posvađali i bila je na psihički malo nestabilna i jadala mi se na telefonu, znaš kako ja njega volim, ja neću da živim bez njega i ovo i ona, i kaže, ja te i tebe ja volim kao sestri, kaže na telefonu, na poruci, volim te najviše na svetu. I ova moja Dijana se naravno uplašila i mislila, ova je pisala oproštajnu poruku i tako da je moja Dijana odmah nas mog zeta uzela i otišli za Wurzburg i kad su došli vide provaljena vrat. Zašto? Jer u međuvremenu dok je Dijana bila u autu, pozvala je policiju i hitnu pomoć i rekla, moja sestra nije dobro, ja mislim da je ona popila neku tabletu da neće da živi. Molim vas, idite u stanu i pogledajte. I naravno, ovdje sve to tako lepo funkcioniše, hvala Bogu, i policija. Dok Dijana još nije stigla u Wurzburgu, ode u njen stan, tamo gdje je Natali, zvonili na vrata, niko nije otvorio. I oni provale vrata i kad su vidjeli, Natali zaspala. Popila jednu tableticu od zaspavanje i zaspala, ali zaspala na podu, na tepihu. I kad su oni vidjeli, naravno hitna pomoć došla, odveli u bolnicu. Dijana došla, Natali nije tu i tamo otišli u bolnicu i oni je dali kiseonik, znate kako ono u bolnicu ide i sve što je, i tako da moja Dijana bila do 5 sati tamo. I vratila se kući, iznervirana, ja u stresu, ova Sandra koja je bila, što ima žuč, ona u stresu. Mala deca, onaj mali plače 5 mjeseci. U međuvremenu probudila se i Anastazija kao vampir u 6. Ljudi, ja nisam spavala, ja sam otišla, a nema ko da, stvari nije imao ko da me odvede kući, muž mi je otišao na posao ujutru i ništa. Ja sam sačekala dok njen muž odspavao 2 sata i onda me on odveo kući. I eto, to je bilo pre pola godine. E sad, ista ova priča kao da se ponavlja, jedan ode u bolnicu, odmah idu i drugi. Ah, zaboravila sam da kažem, kada je moja Sandra otišla sa hitnom pomoći, Natali u bolnicu, istog tog dana je moja unuka od sina
tog što ga sad ujela mačka, joj pozlilo, dete povraćalo, ceo dan ima je, mama je odvede u bolnicu i ostave je tamo naravno za na neka ispitivanja, pošto su misle da ima neki virus i to. I tako da su i Natali, i Alija, i Sandra, i ja, i Natijana, svi smo bili, znači, užas. Ne mogu da vam opišem, e, zato možete da zamislite kako mi je sada ujela ga mačka. Znači, katastrofa i ljudi, ja više stvarno nemam živaca da to sve trpim i da sve to gutam. Ja samo počnem da se tresem od straha nekog i molim Boga samo da uvek da sve bude dobro na kraju. Ali niko ne zna kako je meni se srce para, meni živce odlaze zbog njih. Ali tako je to u životu. Znači, mala deca, mala briga, velika deca, još veća briga. I nadam se da ste poslušali ovu moju priču. Ja stvarno želim svakome puno sreće, ljubavi, zdravlja, čuvajte vašu decu, štitite ih ako je moguće od nekih glupih stvari kao što je moj sin uradio u teretani, kao što je uradio sa nekim motorom koji je vozio bez veze. I štitite vašu decu, nemojte, ne dajte im da prave takve gluposti i bar dok su mlađi, budite dobar savjetnik, kažite da će, nije to strašno što se sad to desilo, padne s motora, nije to ništa problem i udari se, to je normalno, može se desiti svakome. Ali ljudi, ja znam, evo ja po mom iskustvu, 58 godina, sve što sam radila, sve gdje god sam se udarila u mladosti i što sam preživljavala, recimo udarila sam nogu, tek sad me to sve stiglo. Sav onaj teret koji sam nosila pre mi se odražava na leđima, zato što sad tek... Znam kako je nositi, imati četvoro dece, nositi ih, nositi tašne, ruksak na leđa, vamo, tamo, sve mi se to sad vratilo. E tako će se vratiti i mom sinu, neće moći verovatno ruku da pomera kad bude 50, neće moći od bolova da se pomeri zato što sve će se to vratiti. I zato kažem, eto, ja s jedne strane stvarno čovjek rodi decu i bori se za njih i uvijek se nešto desi i opet sve je okej. I ne znam, eto, to je život. Možda je malo nekad i smešno ujela ga mačka, ali kad bi vam pokazali sliku ne bi vjerovali kako to izgleda. Mislim, ujela ga mačka, aj što ga ujela na dva mjesta i to ga duboko ujela, vidi se tačno da mu je skoro otkinula ovaj deo. Ali, koliko je to operacija bila, znači ide od pola dlana do ovde. I to je sad zašiveno sa... koncima kao onaj u horor filmu, kada mu je ruka sad bila na pola pa mu oni sastavili. Užasno, užasno, ne mogu da vam opišem koliko užasno. E, hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ja sad idem još malo da pokupim muža iz bolnice. Danas je subota, lep je dan, napolje sunce i verujem da ću kad budem njega dovela otići u kupovinu nekih namirnica, mleka, jogurta i to. I posle ću staviti ovaj video i tako to. Ljubim vas puno. Pozdrav svima. Pišite mi vaše komentare. Utešite me makar. Ja stvarno ne znam više šta da kažem. Ljubim vas puno, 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 puno. Svima lep pozdrav i pazite na sebe. Ćao!